Debelo, debelo, debelo sam zaradila moju ljubav. Ani Bekuti osmeh ne silazi sa lica. Zaljubljenost ne jenjava ni u petoj deceniji života. Recite mi kako je sa Mrkom, srećni? Evo, pitajte ga kad dođe. Njega? Njega, evo ga dolazi. Evo ga iza mene tamo. Nemoj pila mene ništa, nemoj pila mene ništa. Mrka nije bio rečit, ali se zato Ana raspričala. Meni divno. Srećni? Presrećna. Dajte neki recept za nas mlade. Kakav recept? Svakom prema zasluzi. Ja sam u 52. dobila svoju ljubav života. Znači, debelo, debelo, debelo sam zaradila moju ljubav. Na pitanje čime je Mrka zaslužio toliko ljubav, dobili smo čudan odgovor. Pa Boga mi, kad biste se malo raspitali, znali biste da je zaslužio. Možda i bolju od mene. Skromna je Ana, ali mi smo sigurni da Mrka ne želi ni jednu drugu.